Lep pozdrav, dragi Milan, en kratki vklop na naš kanal. Živijo, kako si? Dobar dan, Tajo, pozdrav gledalcima. Sjajno sam. Evo, približava se dolazak vaš u Srbiju i jedva čekam. Milan, videla sem, kar ni slučaj, da smo ujeli pravi vikend, da prihajamo v vikendu, ko se bo na Rtanju res veliko dogajalo. Prihajajo tudi druge skupine. Kakšen vikend bo tam? Da, bit će to sjajan vikend. Znam da postoji jedna grupa, velika grupa ljudi i veliki broj predavača koji će biti taj dan na Rtnju. U stvari oni će biti 4 dana i baš se pogađa i ona subota kada ćemo mi provesti ceo dan na Rtnju, da će tu biti jako, jako zanimljivih ljudi, tako da će biti baš onako interesantno upoznati sve te ljude. Iskreno očekujem da vidim tu energiju susreta. Znam da ljudi ovdje rado čekaju naše prijatelje iz Slovenije i da podelimo sećanja, ajde tako da kažem. Da. Mi vsi se zelo veselimo tega, ljudje mi pišejo, da komaj čakajo, ampak nekaj drugega bi te še vprašala. Zakaj določeni kraji, po tvojem mnenju, imajo nek sloves, se o njih govori, privlačijo množice ljudi, so posebni, mistični, ne? To potovanje se poimenovala Mistični Rtan oziroma Mistična Srbija. Kaj je tu zadaj, po tvojem mnenju? Pa upravo ta mistika privlači ljude. A zašto mistika privlači ljude? Pa ljudi osjećaju neke energije na posebnim mestima. Znači, govorili smo već o tome da su naši stari znali da je ceo, u stvari, reljef zemlje preslikana slika neba. I znate, svaka zvezda, svaka planeta, svako sazvežđe ima neku svoju posebnu energiju koja se direktno vezuje za narod, za rod koji živi na tim prostorima. Sećaš se na svim tim mojim putovanjima kroz Sloveniju, gore i delove Istre i Hrvatske i Slovenačke, govorili smo o tim energijama, a tako isto te energije postoji i ovdje u Srbiji. Jedno od takvih mesta jeste Rtanj, zato privlači veliki broj ljudi, a naravno da ih privlači zato što su se konstelacije planeta, zvezda, sazvežđa upravo poklopile u ovim vremenima gde ta mesta počinju da rade. I onda privlače sve više i više ljudi koji žele da se probude, koji imaju nagon, taj prirodni nagon buđenja. Rtanj jeste vodena piramida, velika voda se nalazi ispod nje. Tako da uopšte nije slučajno zašto je, recimo, Rtanj u Srbiji jedno od tih mesta, kao što su veliki broj mesta po Sloveniji. Znači, ukratko odgovorim na tvoje pitanje. Mi smo povezani sa prirodom, sa zemljom, sa kosmosom. Tako da jednostavno naš prirodni sat je usklađen sa svima njima. Zato nas i privlače ta mistična mesta. Nisu ona mistična, ona su samo jako, jako energetska. Včasih je kakšno potovanje, kakšen kraj, za katerega veš, da moraš do njega priti. Kako to interpretiraš? Evo moj lični primjer. Pre par meseci imao sam taj poriv da treba da dođem u Istru na Kamenjak. I onda se sve otvorilo. Odjednom su stizali pozivi iz Pule, iz Rijeke i eto mene na Kamenjaku. Tamo sam dobio nešto i jednostavno moj život je krenuo još jednom novom stazom. Čim ljudi osete neki poriv da negde moraju da dođu, to znači da moraju da dođu, da im je potreba organizma, bića, da dođe na neko mesto da pokupi tu energiju, odnosno informaciju koja im je potrebna za dalji rast životni. I sve više ljudi to osjeća. Ranije su naši znali tačno, u ovom momentu ja idem tamo, sedem, stanem na to mesto, pokupim neko biljkice, stavim u svoju torbicu, odem, odsedim malo, ja sam dobio energiju koja mi je potrebna za jedan životni skok. To su ranije ljudi znali. Danas ljudi to osjećaju, ali još ne razumeju zašto. Upravo zbog toga, zbog naših starih koji su to znali, taj poriv, taj osjećaj se unutrašnji budi i kaže stižemo i dolazimo do tog mesta
zato što nam je potrebno za životni rast. To je razlog. To je to što ljude vuče na neko mesto. Neovisno da li je to u njihovom geografskom području, njihovoj oblasti. Pazite, granice su napravljene, zemlja ne zna za granice, priroda ne zna za granice, ljudi znaju za granice. Ali kad vi želite negde da idete, vi ćete otići u Južnu Ameriku. Zato što vam je potrebno to tamo da pokupite. Vi ne znate odakle je vaša duša. Šta je vaša duša sve prošla kroz prethodne reinkarnacije i šta je sve preživela. Iz nekog razloga mislim da je i to što ljude vuče iz Slovenije ka Rtnju, upravo to jer pripadamo jednom rodu i Rtanj jeste planina Belog roda. Ili piramida Belog roda, ajmo tako. Milan, jaz vem, da ljudje, ki potujejo na določene kraje, kot si omenil, lahko je to Južna Amerika, lahko je to Francija, lahko je to Azija, lahko je to kamorkoli. Tam dobijo delčke sebe nazaj iz prejšnjih inkarnacij, nekoč so živeli tam, nekoč so bili tam. In to je tudi odgovor, ki si ga ti sam prej povedal. Upravo, sigurno ljudi će dobiti neki odgovor. Nešto će unutrašnje da im odgovoriš zašto su baš došli na to mesto, jer slučajnosti ne postoje, govorili smo o tome. Znači, kako slučajnosti nam se dešavaju u životu da bi nam pokazalo nešto, tako mi izazivamo te slučajnosti. Nešto nas vuče ka tim slučajnostima. Svi koji budu došli neće biti slučajno tu. I nek obrate uvijek pažnju koga će sresti, s kim će razgovarati, nek budu fokusirani, nek budu u vremenu sadašnjem, uvijek prisutni i da vide šta im se desilo. Mogu i sam da ispričam neka moja zapažanja šta je bilo na Rtnju. Bomo o tem govorili, ko pridemo na Rtanj. Vem, da bomo slišali veliko zgodb tvojih in tudi drugih. Milan, potem pa veliko se bomo družili in kmalu potem prihajaš tudi ti v Slovenijo, že 2. junija in 3. junija prihajaš ponovno v Slovenijo, deliti svoje znanje, srečati se s Slovenci, Slovenkami in seveda komorkoli, ki bo prišel na predavanje v Ljubljano ali Maribor, že sprejemamo prijave in seveda bova prihodnič govorila kaj več tudi o tem. Radujem se opet dolasku u Sloveniju, opet novim spoznajama i novim prijateljstvima. Hvala ti, vidimo se. Vidimo se.